Postajemo duhovno bogati, postajemo ljudska bića koje su bar za jedan mali, mali delić savršenije. Ja volim, zaista volim putovanje i mnogo putujem, ali mnogo putujem ovde po Srbiji. Zameram mnogim našim ljudima i mnogim mojim prijateljima što nekako čeznu da negde tamo daleko, daleko, ko zna gde nalazi se, ko zna kakva lepota. A imate fenomenalnu lepotu, prirodnu lepotu ovde. Još kad imate duhovnost, pogledajte koliko ima naših manastira. Ne možete da ne odete, recimo, bilo koji naš manastira da ne osetite, da nosetite istoriju, tradiciju, da nosetite trajanje, da nosetite koliko je duša srpskog naroda utkana u te zidine. I to su, recimo, meni fenomenalna putovanja. Još kad spojite to sa našim rekama, potocima, sa livadama, sa svim onim što je lepo, onda zaista ja osetim nešto, neku novu energiju, pozitivnu energiju kad se vratim u Beograd, koji je tako nije baš mnogo za putovanja, jer dok pređete most, sedne na drugu stranu, a sad naši graditelji ovih mostova, gradonačelnik Đilas i ostali, znate, oni su zgradili toliko mostova da mene i dalje treba po jedno 3 sata da pređem danas sa Novog u Stari Beograd. Ali sve u svemu, putovanje je nešto što je najlepši deo savremene civilizacije. Lepo. Marta, evo šlag na torti. Ja se slažem sa svima, znači svi su rekli, ne moram da ponavljam, ja samo što se tiče mene mogu da kažem da mislim, zbog Tatjaninog sad saveta i njenog komentarisanja, da čovjek prvo mora da napravi bazu gde će da se vrati. Otići na neka putovanja, a nemaš gde da se vratiš, onda ne možeš ni da putuješ. Ja, na primjer, dok sam putovala poslovno, ja sam uvek gledala da napravim neku bazu gde ću da se vratim, da mi bude lepo i da ono što sam videla u belom svetu, da to nekako donesem ovde mojoj kući. I Miloš je to lepo rekao, tamo negde smo zaradili, a ovde smo gradili i ulagali smo u našu zemlju. E sad, kad čovek napravi sebi taj dom da mu je lepo, onda poželi da ide da vidi šta to radi ostatak sveta. Meni je zanimljivo, naravno, sve što vidim, jako sam radoznala, ali moja ljubav su topli krajevi, volim more, volim leto i meni je najveća sreća i moje zadovoljstvo kad ovde zahladni zimi, da ja odem negdje, da sletim u neku zemlju gde je 30-35 stepeni, da gledam more, i to je nešto što ima neprocenljivu vrednost. I naravno, u Rusiji nikad nisam bila osim na aerodromu sa tim nekim transferima, ali mogu da se pohvalim da imam puno prijatelja Rusa, jer oni upravo to rade. Oni putuju i ja više nemam priliku nikog ni da upoznam osim Rusa na tim mojim putovanjima. A koje je, Marti, putovanje najdraže ostalo u sreću? Pa obzirom da sam rekla, znači svako ima svoju ljubav. Neki ljudi vole da odu da obilaze, ne znam, sela, da vide kako to izgleda u nekim državama, muzeje, istorijske neke stvari. Ja volim ono što je stvarno, da kažem, opisano i već unapred znam da to postoji u toj zemlji da vidim, ali sam više, znači, neko ko uživa u tom moru i pesku. I ono što je za mene do sad najlepše bilo, to je Dominikanska Republika. Mada sad ove godine ići ću na Maldive, a svi su mi rekli da ću posle toga promeniti mišljenje, pa ću reći. Ali o tom potom. E pa doći će Marta ponovno, pa će nam reći šta je bilo lepše, Dominikana ili Maldive. Da. Mi sada Martu gledamo na sceni, jedan aplauz za nju. Thank you.
ne vrati se. Neću da te zovem, molim, kad ti znaš da još te volim, dođi sam, ne pozvan. Ja nisam takva kakvom si me video, neka čudna pomalo, ti me nisi shvatio. Ja nisam takva, a ti ne bi priznao, da si dao premalo, a voliš više nego ja. Nastavljamo dalje, sada ćemo malo da i nasmejemo naše gledalce. Evo, Marta se prošlog puta bunila, što je ona poslednja, i sad si prva, draga. Izvoli neku anegdotu ili vic. Jo! Sad se buniš, što si prva. Pa to mi je najteže. Ja sam inače jako duhovita i volim ljude koji su duhoviti i koji mogu da nasmeju nekoga i volim da se šalim i na svoj račun, volim kad me neko imitira, ali sad si me zatekla. Prvo, viceve koje ja volim, kojima se smejem, nisu za tebe. A sad anegdote imam toliko i svakodnevno i sad si me prvo upitala, pusti me da razmislim. Ajde, dobro, čekat ću da razmisliš. Brank? Pa dobro, eto, baš ima, uglavnom ti vicevi nisu za javnost, ali evo jedan koji me malo nasmeo, kaže, upravnik zatvora dolazi u jednu čeliju i ono normalno svi skoče, ustanu na noge mirno, tek jedan leži, kaže, šta je s tobom junače, šta se dešava? Pa meni je sudija rekao da moram da odležim 2 godine. Eto, malo sam vas nasmeo. Vic ili anegdota? Sve jedno, može jedno i drugo. Ima jedan dobar vic, malo je politički, malo je bezobrazan, razmišljam da ga je ispričao, ali može da ide ovako u etar, ali jednu anegdotu ću nisam, nisam je pričao do sad. Neću da spominjem ni mesta, ni ljude. 99. godine, bombardovanje. Ja na Kosovu snimao je pad jedne bespilotne letelice, baš kad je padala, naši je pogodili. Odlazim u jedno selo, vidim, svi se digli na noge i zaista nose vile, motike, puške, tandžare, jedno drugo. Priđe mi, kažem, šta je bilo? A kaže mi jedan, kaže, naši oborili bespilotni avion, iskočio pilot, tražimo ga. Kad je rekao pilot, ja, daj samo da nađemo pilota, gde, brate, goru, brdu, kaže, deca, vile, rekao, si siguran? Ma, deca, kaže, eno, bespilotan avion pao. To je rekao, bespilotan pao, jes. To je rekao, idite, vi ga tražite i od ovog mera tamo, ali kad sam kretao, on meni kaže, e, znao sam da si kukavica, da nećeš, ti ideš da tražim. I posle su čak išli kod generala Lazarevića se žale što taj major nije dao vojnike da idu da traže tog pilota. A ipak ću da mi ispričam ovaj vic. Sad sam setio, znači, veoma simpatičan vic. Ode jedna mlada snaša kod plastičnog hirurga i kaže, doktore, ja bih da se udam. I ovaj pogleda pa kaže, snaša, neće biti problema, lepa, zgodna, na, ono, srpsko čeljade, jel tako? On kaže, doktore, moje grudi, pa kaže, šta lepo oblikovane, čvrsto je sve. A ona kaže, doktore, zato je sad po današnjim standardima to mora da bude malo više. I on kaže, pa šta hoćeš? On kaže, hoće operaciju, dobro. I sad operiš on nju. Posle operacije ona pogleda, kaže, doktore, ali nisu se povećali. On kaže, ma jeste, ali znate šta, ugradio sam jednu novu revolucionu pumpicu, pa vi sami dozirate. Kako to kaže, kad vam treba, samo radite ovo i to se dozira. I sada ona proba funkcioniše i krene na štraftu, naleti na nekog nabildovnog tipa, ala naš predsednik Boki Tadić, ali tako, počne mu se nabacuje, u jednu tutu i kaže, izvinite, odakle se mi znamo? A on kaže, verovatno s klinike. Tako da, mislim, teo sam da mu kažem na čuda same mene plastične hirurgije. Ja sam se setila, pošto pričamo baš dosta o politici, a mislim, evo nešto adekvatno uz to. Čula sam skoro, kaže, zašto se ministar zove ministar? Zato što je neophodno da dole bude mini, a gore star. Dopalo mi se ono za Bokija Tadića. Ja volim viceve o plavušama, ali nisu baš prigodne. Skoro mi se desilo, to je najsvežija gotova anegdota, trebala je da bude neka tribina u nekoj od prigradskih opština u Beogradu i Vučić je trebao da drži tu tribinu. I sve je to bilo najavljeno, on dolazi sasvim sigurno i tako. Naravno, u toku tog dana se nešto desilo, sve u sat vremena, on otkazuje tribinu, to se ljudima najavlja i umesto njega idem ja. Naravno, oni to ne znaju i sad ja ulazim u salu, dom kulture, u nekoj od prigradskih, dakle, opština Beograda. Sad ulazim unutra, oni pogledaju me,
stidljiv jedan aplauz, očekuju iza mene da će se pojaviti Aleksandar Vučić. Normalno on se ne pojavljuje, ja se dolazim skroz do kraja i pozdravljam i kažem dobroveče. Jedan ustane, kaže mogu ja odmah nešto kažem? Reku može, izvolite. U redu je da te gledamo, to je u redu, možeš umesto Vučića, ali izvini, nemoj da pričaš. Tako da mi uopšte nije bilo prijatno, ali dobro, završila se nekako. To je šovinizam, to su naši muškarci koji misle da žena samo u kući treba da priča. Da treba samo da se gleda, a ne da se sluša. Da, ali, tako, dobro, Dušić je... Koji to muškarac voli da mu žena kod kuće priča? Priča! On je tačno ko se tarne. Dobro, ja sam svi ovom pogrešila. Da. Dobro. Dobro, Dušić je rekao da se muškarac zaljubljuje u ženu gledajući, a žena u muškarca slušajući ga, pa su verovatno na koncu toga. Da, da, ali definitivno to danas više ne funkcioniše tako. To je izneverena nada. Oni su ljudi očekivali njega. Za pravi ovi muškarci, većina njih koji imaju ženu kod kuće, ipak slušaju žene. Slušaju, sigurno. Tako? I gledaju i slušaju. Ja mislim da je ovo samo zbog toga što je stranka 3 godine, da ne kažem stara, nego mlada, 3 godine, a najjača, najbrojnija i najjača stranka u zemlji. I onda se dešavaju takve stvari. Nije bilo vremena da se promovišu i drugih politika. Ništa se ne brinjete, ja sam imala rekao. Da me slušajte i da me gledate. A i verovatno u stranci pa ovako ne očekuju lepe žene. A kad kod nas su navikli ljudi, kad je lepa žena, da onda treba da ćuti. Glavno, nema šta da kaže. Dok sam se pripremala za emisiju i gledala one blogove, sad pošto je tako internet je naša svakodnevnica, ono što piše za Zoranu jeste, ja sad moram citirati sve, najbolja riba u politici, tako pišu ljudi. Pa zato sam to i rekla. Meni je sve vremeno jedan rekao kad sam ja počinjala karijeru i sad bila jedna koleginica starija sa mnom koja, eto da kažemo, estetski nije sad nešto lepa, ali isto je bila na početku karijere. I sad sedimo tako u društvu i dolazi jedan tu meštanin koji važi kao onako za nekog lokalnog, zezaju oni njega i on njih i tako. I on seo i kaže, a šta vas dve radite? Kaže šef orkestra, pa njih dve pevaju. Šta pevaju? Kaže, pa pevaće večeras ovde. A on kaže, ti možeš da pevaš ovoj mojoj koleginici koja je malo ružnija, da kažem. A meni kaže, a ti nemoj, ti nemaš pojma. Kaže ovaj šef orkestra, otkud ti znaš da ona nema pojma? Pa čim je lijepo, onda ne zna da peva.